Moj rođo, moj rođo, nije za tebe pozorište, rođo. Dolazi ovamo. Ovde si trebao da uđeš, evo ovde. Lepo ti na vrata nacrtan čovek sa cilindar i sa štap. Tu si trebao da uđeš. Tu sam već ulazio, rođo, to je klozet. Poseća se, ko da ti ćeš da me naučiš ovde, rođo. Bre, rođo, samo me brukaš. Gospodjice, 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 izvinjavam se. Izvolite. Di ovde ulaz u partner? Mislite, parter? Pa to sam i kazao, u njega. Evo ovde. Pa jel vidiš, rođo, kad nešto ne znaš u pozorište, ti uvatiš gospodjicu i lepo pitaš, dozvolit ćete. Ne, možete da uđete. A što ne mogu da uđem? Kad počne predstavu, u salu se ne ulazi. Pa kad uđem? Pa.